Ko veruje u mene, on će mene voleti i držati zapovesti moje, i ja i otac njega ćemo voleti i u njega ćemo se useliti. Carstvo je Božje, Gospod kaže, gle, carstvo je Božje unutra u vama. Vidi ti to, bre, i ja i ti. Daj da mi to vidimo, mi to moramo da vidimo. Da li je carstvo Božje u nama? Da li nije djavolsko carstvo? Kako to mi živimo? Kako to mi dajemo od sebe rezultate? Jer kao pobožni i kao Bogu ugodni, ili kao nepobožni, ili aljkavo kako bilo pobožno. Šta je čovjek tad uradio i postigo ako je aljkavo radio, ako je nemarno radio? Šta? Jesi završio školu? Nisi mogao, moraš celu noć da si traži da učiš. Jesi znaš šta mogao da završiš? Da nisi zapeo. Tako isto i pobožnost. Ali ona nije teška, Gospod kaže. Zapovesti moje nisu teške. Jaram je moj blag, breme je moje lako. Kad je čovjek pobožan, njemu je lako da služi Bogu. I to mu je zadovoljstvo. A što to? Gde ćemo za to? A što to da ne bude kod nas? Kod koga to treba da bude? Jer treba se učimo od katolika mi pobožnosti? Taman posao. Jer treba se učimo od Turaka pobožnosti? Taman posao. Jedna i velika osoba meni kaže jednom prilikom, to ne mogu da kažem ko je, kaže, Otče, kaže, ne samo da nam se sve suprostavlja, nego nam se sve, nego sve ti diše na nas. A ja kažem, vi ste inteligentna žena, vi ste otkrena žena, vi ste naobrazovana žena. Vi znate koliko ste ljaga protiv Boga, protiv Majke Božje, koliko ste protiv svetinja ljage prosili da bi narod za sobom poveli, da narod ostavi Boga da pođe za vama kao za Bogom. Jeste to radili? Kaže, jesmo. E, vidiš ti, i to se čudiš što vam se sve suprostavlja i sad ti diše na vas. Pa šta ćemo kaže, sad radimo? Šta bi mi mogli sad radimo? Kaže, ja se kaže, kajem. E, nos tu u tvoj burdel, u tu tvoju palaču, u tu tvoju vilu, u to tvoje bogatstvo, za što si sve dala i karakter i obraz i veru i sve, tu se moli pa placi. Placi da bi Bog popravio. Jer ne možeš ti, mnogo što šta ljudi ne mogu da poprave. Mnogo ljudi su što sada napravili, ne može sve da se ispravi što čovjek možda pogreši. No kako? Šta ćeš ti ispraviš sve? Kako da se ispovediš ti? Ispovedaš se. Ama ti moraš ispovediš se zato da ti popraviš život. A nije ispovediš da se ti ispovediš, pa si se ispovedio, pa što se opet čini, šta si činio, pa opet dođi da se ispovedaš. To se tera sa ispovesti. Tu nema blagodati, tu nema oproštaja, tu nema koristi od takve ispovesti. A pobožan čovjek mora. Vi ćete da se razinjete sada, ali pred Bogom ćete uvijek da budete dužnici da mu služite. Vi ćete sada da se razinjete kao i što ste došli i kao što se živite svi ko živi, ali uvijek živite pred Bogom, uvijek Bog je prisutan i vi dajete od sebe rezultate kom carstvu pripadate, ili Božjem carstvu ili carstvu djavolskome. Jer Gospod kaže, pravednici će otići u carstvo Božje i Gospod kaže, primite carstvo na dan strašnog suda. Reći će car, primite carstvo koje vam je pripravljeno pre postanka sveta. Vidite vi, koja je mudrost svakoj životinji, svakom insektu, svakoj biljci, ko je to tako mudrost stvorio i moćno? Pogledajte vi to, to propoveda Boga. A zašto vi ne gledate to? Zašto se ne učite toga? Učite se od toga, svukuda, pobožan se čovjek uči, svukuda od Božje tvorevine, ne samo da je glođe, ko što glođe životinja, ko što je navalio vo na jasle, nego da blagodariš ko ti je to stvorio i dao to pravo i tu uslugu. Treba čovjek da zna i mora da zna i nikako drugše ne bi smjelo da ne zna. Jer Gospod je kazao, posljednji naraštaj bolje bi mu bilo da se nije rodio. Zašto? Mučenici su mučeni. Ko zna tako i kakvim mukama, ali nije im Gospod kazao za njih to bolje da se nisu rodili. Jer oni su stradali radi Hrista, radi carstva Božjega, radi nauke Božje. I oni su pohvalni od Boga. Ali ljudi koji žive u bezakonju, koji žive u grehu i grehom se zadovoljavaju, grehi raduje, greh im je zadovoljstvo. Za te Gospod kaže bolje bi im bilo da se nisu rodili. Ne zato što će da umru, nego baš zato što će večno da žive u carstvu paklenome. Jer će grešnici otići u muku večnu, u carstvo djavolsko, tamo pod vas djavolsku. Nauka je Božja fina za ljude pobožne i za ljude obrazne. Šta za tebe nije lepo ono što neko govori?
Za svakoga je ono što je lepo i pametno i pristojno, to je pohvalno. Pobožan čovjek, on se odmah vlada lepše. On je odmah pošten čovjek. U njega nemaš da sumljaš. Mi imamo takvih ljudi, podosta takvih ljudi, koji su radost i ponos u društvu, u svojoj sredini. E takvi mi moramo da budemo. Ne može to niko nas da natera, niko drugi, ne može tata i mama, ne može brat i sestra, ne može, nego moramo to mi uzdaj se u se i u svoje kljuse, teško loncu koji čeka iz sela začina. Da vas neko hvali za pobožnost, kad? Kad to nikad neće biti. To da čekaš, to nikad dočekat nećeš. A što to da čekaš? Kaže, pravednici će zasijati, Gospod kaže, u carstvu Božjemu. I kao sunce, i pravednici će biti kao anđeli, svaku mudrost, svaku slavu, svaku čast i pohvalu, oni će da dobiju veću tamo nego što je ovdje imamo.